Predstavnici medija, hvala što ste došli na konferenciju Srpskog pokreta Dveri i kao narodni poslanik koji je pre nekoliko dana posetio Kosovo i Metohiju, hteo bih da vas obavestim, izvestim o izuzetno lošem i katastrofalnom stanju Srba koji žive u Metohiji. A u svetlu svih ovih događaja koji se dešavaju u prethodnih dana, kada je dečak srpske nacionalnosti Nikola Matić priveden, zato što je branio svoju braću i zato što je branio decu iz Orahovca. Pre svega bih hteo da kažem da je izuzetno loše što od 2005. godine ni jedan premijer i ni jedan predsednik Republike Srbije nije posetio Metohiju, nije posetio Orahovac, Veliku Hoču, Prizren i nije video kako Srbi tamo žive i nije dao podršku tim ljudima koji žive u izuzetno teškim uslovima. 1999. godine u opštini Orahovac je živjelo 4000 Srba. Danas u Orahovcu živi 250 Srba, a u Velikoj Hoči živi 400 Srba i u Prizrenu živi jedna žena. Tako je sada stanje sa Srbima u Metohiji, tako je sada stanje na teritoriji gde su najveći albanski teroristi, odakle je Agim Čeku, odakle je Ramuš Haradinaj, odakle je Hašim Tači. Svi su oni iz Metohije i prvi udar koji je bio na Srbe na Kosovu i Metohiji bio u Metohiji 1999. godine, gde ljudi koji su tada kidnapovani i ubijeni, ni do danas njihovi ostaci nisu pronađeni. Mi danas imamo jedan primer da se država i državne institucije uopšte ne brinu tim ljudima i ovde želim svima da kažem ono što sam čuo tamo od ljudi iz Orahovca. 20. januara ove godine, kada je predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio Laplje selo i održao sastanak sa ljudima sa Kosova i Metohije, obećao im je kompjutere da će dobiti u Orahovcu za školu, Dositej Obradović nije ispunio to obećanje. Posle toga 26. januara ministar prosvete Mladen Šarčević dolazi u Orahovac isto da poseti Srbe koji tamo žive, da poseti školu Dositej Obradović, obećava im pomoć da će se sanirati osnovna škola, ni on ne ispunjuje obećanje. Treba naglasiti da se posle dolaska Mladena Šarčevića Albanci naknadno uključuju i Albanci sređuju školu Srbima u Orahovcu, isti ti Albanci koji non stop vrše teror nad srpskom decom u Orahovcu. Gospodin Đurić, koji je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, non stop dolazi u Orahovac, non stop im obećava da će im bezbednost na tim prostorima učiniti i da će ti ljudi koji tamo žive biti bezbedni, da mogu da idu u školu, da mogu da idu na groblje, da sahrane svoje mrtve, jer oni to danas nisu u mogućnosti da rade. Srbi u Orahovcu nemaju nikakvu bezbednost. Oni ne mogu da posete svoje groblje koje je 400 metara udaljeno od crkve i od trga gde žive Srbi. Oni moraju svoje mrtve da sahranjuju u porti crkve. Takvo je danas stanje u Orahovcu, tako je danas stanje sa Srbima u Metohiji i ja ovde apelujem na vas, predstavnike medija, da ovome izvestite javnost. Mi smo pre neki dan imali opet novo maltretiranje albanske omladine nad srpskom decom u Orahovcu, kada grupa albanskih starijih momaka dolazi i počinje da maltretira srpsku decu i tada se, da bi zaštitio svoju mlađu braću Nikola Matić, uključuje, odguruje jednog Albanca, posle toga dolazi policija i hapsi srpsko dete. O tome je malo koji medij u Srbiji izvestio i obavestio građane Srbije šta se tada desilo u Orahovcu. Mi koji praćamo RTS Srbije imamo pravo da znamo šta se dešava sa našim narodom u Metohiji. O tome danas malo ko priča. Zato smo mi narodni poslanici dužni da ovome izvestimo javnost, da narod zna kakva je situacija sa Srbima u Metohiji, kakva je nebriga državnih institucija da bi se taj narod zaštitio. 250 Srba u Orahovcu i 500 Srba u Velikoj Hoči moraju da imaju pomoć ove države. I zato apelujem na ljude koji su im obećavali kompjutere, koji su im obećavali da će im se sanirati škola da to urade. Jer narod u Metohiji više nema poverenja u politiku Aleksandra Vučića. Narod u Metohiji nije za politiku koju vodi ova sadašnja vlada i njen predsednik. Narod u Metohiji nije za nikakvo razgraničenje o kome se priča ovde u Srbiji proteklih par meseci. Šta znači razgraničenje? Da oni koji žive u Orahovcu, Velikoj Hoči, sutra budu deo Velike Albanije. Zato narod u Metohiji više ne veruje Aleksandru Vučiću i politici njegove vlade. I ja želim ovde da kažem da u vremenu kada Srbi na Kosovu stradaju, kada stradaju srpska deca u Orahovcu, mi danas posle 2,5 godine ovoga mandata nemamo prilike da u Skupštini Republike Srbije
napokon čujemo kako je pravo stanje na Kosovu i Metohiju, da se zakaže jedna sednica sa temom Kosova i Metohije danas kada se o Kosovu priča u celom svetu, kada predsednik Vučić ide u Rusiju, ne bi li dobio podršku za svoju politiku od predsednika Putina i naravno je nije dobio. Mi danas nemamo mogućnosti da čujemo šta se dešava na Kosovu i Metohiju, da kažemo svoju reč kao narodni poslanici koji su predstavnici naroda u Skupštini Republike Srbije. A čime se bavi Skupština Republike Srbije? Bavi se nekim pitanjima Karpata, pitanjima slepih miševa u Evropi, pitanjem afričkih ptica, ne bavi se suštinskim pitanjem suvereniteta i državnosti srpskog naroda, to je pitanje Kosova i Metohije i zaštite tih Srba koji žive na Kosovu i Metohiji. A prvenstveno ovde ponavljam Orahovac i probleme koji srpski narod i srpska deca imaju u Orahovcu u Metohiji, gde su non stop ugroženi od strane albanske omladine koji su potpomognuti od albanskih terorista čije je glavno uporište u Metohiji. I još jednom želim da kažem, umjesto da se srpski mediji bave ovim pitanjima, da se ovome obaveštava narod, da ovo bude glavna tema na dnevniku RTS-a, mi imamo prilike da vidimo kako pojedini mediji, mediji koji su Vučićevi mediji, Pink i Informer, izveštavaju i lažu narod o tome kako je predsednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović juče vozio vozilo 200 i da danas se non stop o tome priča u javnosti, što je apsolutna laž. Znači, Boško Obradović juče nije vozio 200, Boško Obradović nije zaustavljen kod Bele Palanke sa svojim autom, oni su slikali neki drugi auto koji je skroz druge vrste i predstavili javnosti medijima da je u njemu bio Boško Obradović. Znači, to je neistina i o tome može da se upozna i da se sazna od predstavnika policije iz tog dela Srbije. Zato još jednom apelujem na vas medije da ovome obavestite javnost, da obavestite javnost o strašnom i katastrofalnom položaju Srba u Metohiji, iako se oni bore, iako imaju čvrstu veru, iako imaju energiju, jer oni nikad neće sa tih prostora otići, neophodna im je pomoć državnih institucija Srbije. Zato još jednom apelujem na sve predstavnike medija da ovome obaveste i izveste srpske građane. Hvala. Da li ima neko pitanje? Nema. Nema.